Svi koji dolaze da osvoje Beograd, penju se uz Balkansku ulicu i svi poraženi koji ga napuštaju, spuštaju se na nju. Poštovani gledalci, dobroveče. Kao što znate, vi stariji koji pratite ovu emisiju skoro 20 godina, retko se dešava da je gost moje emisije neko koji ima 20 i nešto. Ali nekoliko puta gosti su zaista imali 20 i nešto godina i to bi bilo svaki put kada bih ja videla, osetila u tom mladom čoveku ili ženi nekoga čiji će rad obeležiti duh vremena narednih 10-20 godina. Takav je slučaj bio pre 11 godina, kada mi je gošća bila Emina Jaković i tada je bila talentovana slatka srpska Penelopa Cruz. Sad je možda slatka, ali nisi više Penelopa Cruz, sad si jedna zrela žena i zreo autor srpske i balkanske muzike, je li tako? Hvala puno, Vesna. Imajte dva sina. I šta još? Želim da se zahvalim za ono vreme tada kada mi je zaista trebao neko kao ti da me podrži i da veruje u mene, jer mi se često dešavalo, malo pre smo pričali o nekim nesigurnostima i slično, često mi se dešavalo da mi je nedovoljno bilo tih takvih, kako da kažem, te takve vrste podrške. Čekaj, ti si vaspitavana kao neko za koga je poželjno da bude skroman i da poštuje autoritete. I da ne počinje rečenicu sa ja, jel tako? Pa jeste, ja sam skromna stvarno. Ja ne znam šta se krije iza toga. U principu, rođena sam u Novom Pazaru, to je mala sredina i stvarno i konzervativna je prelepa sredina za odrastanje deteta. I ja bi sada više bi želela da moja dva sina rastu u Novom Pazaru nego što rastu u Istanbulu. Te velike sredine i te privatne škole i sve to kako se oni kreću, samim tim koliko su ograničeni u kretanju, nema igranja po sokacima, ulici i tako dalje, to ja mislim mnogo nedostaje. Sve kad bismo sele u kola i otišle da snimimo priču o tvom detetu u Novom Pazaru, gde bi me povela? Pa prvo bi te povela u park. Park, da. A sada nekog da pitaš, nekog klinca koji je u nekim godinama 10, 11, 12, on bi sigurno rekao negde gde se igra PlayStation, recimo. Jesi u tom parku prvi put poljubila, to pitam sve goste? Jesam. Jesi. Jesam. Sećaš te emisije od pre 11 godina koje smo snimali? Sećam se. I često gledam. Stvarno? Da. Gledala sam je sigurno jedno 4-5 puta. I sećam se da sam zapravo imala drugu trudnoću čak u tom trenutku kada sam bila u toj emisiji. Stvarno? Da, ali nažalost nisam uspela da zadržim. Tako da je ta emisija onako bila jako emotivna i to sve. I ja nisam znala da sam u drugom stanju. Ali onda kad sam se vratila u Istanbul, onda sam videla da jesam, ali se vrlo brzo završilo. Tako da to je jedna onako neka čudna uspomena. A kako si u situacijama kad dobiješ takvu vest, informaciju, bolnu? Ja verujem u tu neku prirodnu selekciju stvari. Verujem da ništa nije neka kazna ili karma, kako to ljudi govore, nego da je to neka lekcija kroz što moramo da prođemo. A ja, hvala Bogu, imam stvarno dobru osobinu, a to sam verovatno od moje majke naučila, da se stvarno učim na svojim greškama. Gde ti mama sad? Mama je u Istanbulu. U Istanbulu? Jeste. Mama je u Istanbulu, a najviše vezana za prvo unuče, za sina od mog brata i ona njega ne ostavlja. Oni su stalno zajedno. Tvoja mama je junak u svakoj priči, bila ona priča iz Balkanske ulice ili priča koju bi spisao bilo koji pisac. Ona je žena i tu je moje divljenje prema nju, iako ne poznajem je. Ona je žena koja je ostala udovica sa troje dece i to troje dece su zrele, uspešne ličnosti. Jeste, moja majka je stvarno junak. Moja majka je imala baš onako naporan. Ona je imala koliko godina kad je ostala udovica? Pa 43. 43. I nikada nije imala ni jednog drugog muškarca u životu, ni pre ni posle. Moj otac je bio jedini muškarac u njenom životu. Vrlo, vrlo zanimljiva priča, onako, kako da kažem. Ona je žena majka kraljica, kako bi rekli to kod nas u žargonu, recimo. A čekaj, najstariji je brat, pa sestra, pa ti, ili tako? Prvo je sestra. Sestra, ona je psihijatar. Ona je 73. godište, ona je psihijatar. Psihijatar. I ovde radi, u Beogradu je. Onda brat, pa onda ja. Brata znaju svi poklonici košarke. Koje je najraznoženije dete?
Pa oni svi kažu da sam to ja. Kažu, ja... izmišljaju 100%. Pa ne, ne, ali ja ne mislim da sam ja. Ono, ja dosta trpim, stvarno dosta trpim. Moj brat je ono preuzeo ulogu oca mnogo rano, od kako smo ga izgubili. I on je bio mnogo mlad kad je sve to morao da učini. I majici mojoj da bude u neku ruku i ta muška ruka, jeli? I kao muž, i kao sin, i kao podrška, i kao brat, i kao drug. A onda moja sestra koja mi ceo život bila majka, a ne sestra. I tek sada, kada obe imamo ono decu i kad smo odrasli, tek sada smo počeli da se družimo, ako veruješ. Stvarno? Da, da, to nikada nije bilo. Do sada to nikada nije bilo. Ona mi je uvek bila autoritet, uvek mi je bilo strah, recimo, ako hoću ponekad zapalim cigaru ili tako neke stvari, ja to ne bih smela pred svojom sestrom, a sa mamom sam hladno to mogla da radim, recimo. Eto. Tako neke sitne stvari. Spravila neke brljotine kad si bila mlada? Pa, ja sam za sve imala svoje zaštite. Tako da niko nije mogao mene mnogo da... Ako sam verovala da je to u redu, to za mene nikad nisu bile greške. Nekad jesu izgledale tako, ali za mene stvarno nikad nisu bile greške. A sad kad vaspitavaš svoje sinove, to ja radnik vaspitavam ćerku, i kad primetiš neku tvoju naznaku loše osobine ili neke gluposti koje će napraviti, šta radiš? Pa... Ja moram da se pohvalim da su mi deca stvarno dobra. I sada, još uvek, Jaman počinje polako da ulazi u pubertet. Onako, 12 godina. Vidim naznake, recimo. Jedno vreme, pre jedno, možda 3 meseca je krenuo onako da mi kontrira i to. Kaže, a sada se, da, neću to, neću ovo. Ali su stvarno skromna deca. Stvarno su skromna deca. A smešno mi je bilo što je počeo stariji sin da zarađuje i da počeo da radi. I ja sam bila, počeo, pošto je on jako dobar sa kompjuterima i voli te neke stvari, onda je počeo da igra neku igricu koju igraju svi, kako se zove, Fortnite, tako se zove. Znam, dobro. Da, i on je krenuo da pravi, da pravi te karaktere, jer je toliko dobar u tome. Dobro. I onda je to prodavao svojim drugarima. Pritom, pritom to rade kao u školi, rade većina dece, ali on je najbolji u tome i stvarno ono zarađuje u toku dana dosta. I meni uopšte nije bilo jasno i onda sam ja zvala Mustafu telefonom da mu kažem da to slučajno ne radi. Kažem, Mustafa, to je okej, potpuno sva deca se time bave, oni imaju svoje kartice, onda on kaže, okej, ja ću napraviti ovaj karakter, ne znam do kog nivoa, a ti ćeš mi, recimo, ako ga kupi za 34 turske lire, on ga proda za 300 turske lire i tako neke stvari. Mislim, to više neće raditi, jer ja mislim da to stvarno je ono. Lepo je da zna da postoji ta stvar da radiš, da bi zaradio, ali isto... Pusti bre čoveka da zarađuje. Ovaj drugi je više kao beba, on je onako mazan je sav i sad će mama da mu kupi klavir pa će da krene da svira i to. Bravo, bravo. Jel imamo neki insert iz te emisije od pre 11 godina? Pričale smo i o tome da bi se... Jo, ja vidim! ...sad rješavaju nekako sporo. I da je to možda odlika njenog astrološkog znaka Jarca. Međutim, zaključile smo da nije sve u astrologiji, ima nešto i u mestu i vremenu rođenja. Sigurno sam bila rođena u Njujorku, desilo mi se sve ranije i možda bi ranije zaradila neke pare i sve to. Ali, nažalost, rodila sam se u vreme, u prelepoj zemlji, u pogrešno vreme i to je odnosno. Ja u to i dan danas verujem. Ali stvarno, vreme u kome sam ja gradila karijeru je bilo najgore vreme, ja mislim. Stvarno jeste. To je bilo vreme kriminala, bilo je vreme svega. Sećam se samo naših izlazaka, pucnjava na splavovima, svi tih stvari. Pa sam onda u jednom trenutku bila jako paranoična, plašila sam se. Dosta smo mi uplašena generacija, kako da kažem. Jeste, pa ta generacija, to je koje, 84, 85, 86, drugo, treće. Svi vi koji ste negde u pubertet preživljavali 90-ih, vi ste oštećeni u svakom smislu. Embargo u zemlji, nije se imalo. Mislim, koliko god da si imao, nisi mogao da kupiš. Nestašice i to. Pa onda bombardovanje 99. Ja se sećam da sam ja tada imala 17 godina. Pa sve to, pa ono, padaju bombe, a mi se kao ono, nalazimo u gradu i čujemo kako padaju bombe. Ovu pandemiju poredim sa tim nekako i ovo je neki istorijski moment kroz koji prolazim. Mnogo smo toga zakačili. Ali život se potrudio da tebe pripremi na svašta. Ti si devojka. U prvom tom intervju nisam te mnogo pitala, sad nisam htela da te diram toliko, sad si zrela žena. Ti si imala 11 godina kada je tvoj tata umro, tako? Jeste. I dve sestre koje nemaju transparentnu budućnost. Mislim, nije se znalo šta ćemo raditi u životu. Sestra je studirala, brat razmišlja o nekim stvarima o kojima ne bi trebala da razmišlja.
I onda mi je rekao, šta misliš kao da se meni tada desilo nešto, a da je tata ostao živ, misliš da bi bili isti, šta bi se desilo? I onda me je jako zbunilo u tom trenutku. I onda sam ja negdje izašla iz kuće i onda počela da razmišljam o tome. Mislim da bi bili drugačiji. Naša veza koju je majka stvorila, moj otac je bio moj omiljeni. Ja sam mog oca više volila od moje majke, definitivno, iako ih isto volim, ali nekako mi je on bio bliži u svakom smislu te reči, ali verujem da ne bismo bili ovoliko veze. Čime se bavi otac? Otac je bio kardiolog. Kardiolog, a mama? I pedijatar. Pedijatar. Da. Da. Tako da, mislim, čudno je, čudno se pute i gospod. A pazite, to njeno pitanje pokazuje kako ona i dan danas, kao svaka žena koja ostane udovica ili samohrana majka na bilo koji način, taj osjećaj odgovornosti i to pitanje da li sam bila dovoljno dobra, da li sam... Ali to je već, mislim, veče to pitanje, jel? Imaš ti te ta pitanja kod sebe? Pa, još uvek ne. Ponekad, pošto mnogo se toga promenilo u mom životu kako sam se, recimo, razvila. I ako me sada pitaš da li se ja osjećam kao samohrana majka, često tako se osjećam. Stvarno se tako osjećam. Nije samohrana majka žena koja samo zarađuje za decu i za život, nego je to, mislim, potpuno druga... Osjećaj odgovornosti, ako nešto ne bude valjalo, ti ćeš biti kriva. Da, upravo. I ogromna odgovornost. I večiti strah. I večiti strah. Pritom, ja sam sa Mustafom bila jako bila sam vezana za njega i imali smo podeljene uloge. On je isto jarac u horoskopu kao i mi. On je divan otac stvarno i divan čovek pre svega. I dobro je što sam izabrala takvog muža, jer ja i sad kažem ovim devojkama oko mene koje su mlade i koje se još nisu udale, ja im kažem, birajte oca, a ne dečka i muža. Tako da, danas koliko brakovi traju. I šta se danas dešava? Danas je stanje hiperprodukcije u svemu. Znači, čak i u tome. Žene se udaju, pa se onda razvedu, deca ostanu. I onda šta se dešava? Znači, ako imaju oca, ako imaju dobru majku, onda su ona safe. Tačno. U nekom smislu. Tako da, kada žena razmišlja, i ja mislim da sam u to vreme donela pravu jačevsku odluku, da se udam za nekog ko je odgovoran u svom životu, poslu, načinu. Tako da sam okej u tom smislu, ali sada ovaj teret koji nosim je potpuno drugačiji od onoga koji sam nosila ranije. Si imala podršku porodice? U kom smislu? Kad si rekla ja se razvodim, da li su te svi podržali? Pa nisu. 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 Ne. Nisu. Moja mama, ona obožava Mustafu, ona je jednostavno. Ja sam sve vreme, ja sam znala da ona njega jednostavno nekad je delovala kao da ga više voli od mene. Mislim, to je nemoguće, je li tako? Ali meni je to tako delovalo. Tako da. Ja bi sada onu Rozginu, odnosno tvoju pesmu Proljeće, kako kažeš, je to Rozgina pesma ili tvoja, pošto si je ti napisala? Pa ona je Rozgina pesma sada, ali će uvek biti moja. Dobro. To je nešto što se deje. Če nam pevaš? Mogu. Ajde. Miriše na bolje sutra i proljeće, sad idi dragi od mene i ne vraćaj se. Do mene je samo da ti oprostim, sve tvoje grijehe pokupim, da ozdravim. Ti nemaš mjeru, a ja u suprotnom sam smjeru. Od anđela odavno sam odmakla. Na prvog nako naleti sve ću da mu dozvolim jednom da se prevarim, da se osjetim ko ti, u sebi da te ubijem i da se svima zareknem da sam iz blata ustala, među žive opet skazila. Opet skazila.
najlepše. Hvala vam, Dimitri. Da te pitam, da li se sećaš te noći? A sigurno sam da je bila noć kad si napisala ove stihove. Imala sam 21 godinu. 21? I ta pesma je vrlo zanimljivo stajala 17 godina u fioci. Svašta? Da. Ova je pesma koju sam ja napisala, ne, imala sam 23 godine. Aha. I znam gde sam je napisala, tada sam živela u Njegoševoj ulici u Beogradu i izašla sam na terasu i ta melodija je krenula i ja sam je napisala. Ja sam u tom trenutku mislila da je to jako amaterska pesma. Stvarno? I nije to bila pesma koju sam ja napisala sa onim oduševljenjem kao kad sam napisala Cool ženu ili tako neke, da li ona zna, recimo, i tako. Međutim, i vremenom sam nikako nisam znala šta da radim sa njom i onda sam pozvala jedan dan Sergeja Ćetkovića i rekla, a da li bi ti hteo da uzmeš ovu pesmu? I tada je Sergej bio baš za mene onako, mislim, tada sam ja bila baš klinka i onda Sergej je bio, wow, kao i sada je on to, ali nekako sam se karijerom malo i u tom smeru, jeli, približila i sve to. Tako da on je čuo pesmu i tada je on uzeo od mene. Čak i otkupio. Zaradila sam neke pare. Da, i onda nikako se ta pesma nije desila. Ja sam mislila će on meni možda ponuditi ta duet, pošto sam ja ljubitelj dueta i obožavam duete. Ali se to nije desilo. Sergej ti nije ponudio duet Ćetkoviću? Tada nije. Jer, mislim, nije on to prepoznao u tom trenutku, ali je pesmu uzeo i nikad je nije. I šta se desilo? Oni i Jelena su negde rozgao, oni su negde sedeli. On je rekao, imam jednu pesmu, to je stara Eminina pesma. Jelena je to tako osetila. Znači, to je njena pesma. Nije to moja pesma. I to je postala stvarno himna svih žena. A ja sam bila onako samo kanal kroz koji je to prošlo. Ja to tako gledam. Dobro, gledati tako mi gledamo na svoj način. Ili imamo još neki segment iz stare emisije? Da vidimo kako si bila. Udata je za veliku evropsku zvezdu Mustafu Sandala, a videla ga je prvi put kada je imala 14 godina sedeći u svojoj devojačkoj sobi u Novom Pazaru i čućete čega se seća iz tog njegovog intervjua. Pa Mustafa je onako dosta proevropski orijentisan zato što je on završio školu u Švajcarskoj. On je završio poznati koleđ Dulemon u Švajcarskoj. Recimo, pored Rozea, to su dva najbolja koleđa. Mi planiramo jednog dana, ako Bog, da ako naš sin bude mogao da to podrži i sve, da isto ga pošaljemo u tu školu. A onda je studirao u Bostonu, u Americi i onako daleko je od tog nekog, nije patrijarhalan, ali ima tu neku konzervativnu stranu u tom smislu da prosto nekako kao muškarac uvek nametne ono svoje, a ja koja sam previše žena i koja ceo život nedostaje otac, meni je to prosto potrebno. Tako da u tom nekom smislu se mi dopunjujemo. Kad sam imala 14 godina, videla sam ga na TV-u jednom. I bio je mnogo sladak, imao neku plavu majicu, pričao nekoj devojci iz Italije. Kasnije sam razaznala da je to. Njegovoj? Da. I ja sam kasnije to razaznala da je to neka devojka koja se zove Roberta i ja sam to posle sve onako to raščačkala i sve te stvari, on se s njom zabavljao dve godine. U to vrijeme kad sam ja imala 14 godina, ja sam njega videla, on je pričao o njoj, kao jao, kao ona je divna, ona je žena mog života. Ja sam imala 14 godina, on je bio u nekoj plavoj majici, ja sam u Novom Pazaru sedela pored televizora i rekla, jao, kako ovaj sladak, ja sam bukvalno sanjala njemu. Ali to nije bilo nešto sad ljubavna neka fora, nego kao ono više, on je sad poznat neki pevač, a on peva u Turskoj kao, više kao fan u tom nekom smislu, jer sam bila mnogo mlađa od njega. I onda, što je se desilo, kad sam ga upoznala, pošto sam zapamtila, on ima izrazito te neke interesantne oči, to je naj, ono, ima neki sjaj u očima koji se vidi, onako probija kroz kameru, onda kad sam ga videla, ja sam se setila da ja njega od nekud poznajem, ali šta je to i kako, ja ne znam. Znači, ne znam ko je on, kako se zove i sve te stvari. I kad je on meni prišao, ja kad sam odlazila sa plaže, ja sam njemu mahnula rukom, a to izgledalo kao da sam ga ja pozvala, ja ga nisam pozvala, zaista nisam, nego sam samo htela da se pozdravim. I od tada smo počeli, uveče smo izašli na večeru, pričali o tome, ja sam posle saznala ko je, pa je to sve bilo. E, tu je Dunja Ilić. Jesi pripremala malo kako je izgledalo poslednjih 15 godina? Da vidimo kako to Srbija pamti Eminu Jaković. Eminu Jaković, ajmo, ajmo. Prva pesma, ulala. Pročitala sam u stvari da je vaš brat vama pomogao na početku karijere. A to je mi... Tako sam se ja osjećala, stavno. Ljuta? Da.
To je meni bio kao neki stav. Aha, ljuta. Dalje, 2003. godina, Juzovac budim. Kako? Ovo Herceg Novi, je li tako? Jeste. Jeste. Ovo mi je bila i neka prekretnica. Jeste. Vi ste tu imali 21 godinu? Da. I već ste hit imali? Imala sam, to mi je bila prva, ono, prvi, ne mogu da kažem, dobro, pa to je stvarno bio hit u to vreme, jeste. I dalje, ja tu i dalje slušam. Hvala. Naravno, dala ona zna koju ste sad spomenuli. Koliko si ovde imala godina? Tu 23. Da. Sofija, ovo i sad traže po klubovima, tako? Je peva što? Ovo svuda se, ovo se stalno, ja ne znam, ima nešto u ovoj pesmi. Ti si pisala tekst za ovu tu pesmu. Usledio je duet sa Merlinom 2008. godine, 2009. Jao, divno je ovo bilo sve. 2013. godine je Mina već gradi karijeru i na našem i na turskom tržištu. Ova pesma ima verziju i na turskom, sad ćemo i to da poslušamo. Pesma koja inspiriše upravo priču o kojoj ste pričali, o ženama. Ovo mi je jedno od omiljenih pesma. Neki znaju da je Mina i tekstopisac, međutim ja kada dalje kažem ljudima, oni se oduševe i iznenade kako to tako lepa žena, a tako zna da piše pesme. Ovo je jedno od njih. Mene tako posle nazvao stvarno sa tom pesmom. Jeste, i album ceo. I moj svet. Jeste. Prelepo je stvarno sve bilo. Proleće. Jao, Bože, kad nju vidim da plače, meni se plače. Ona je jedna divna duša. Predivna. I sada ćemo imati duet. Stvarno? Sve mi pričaš sve. ...2018. godina, velika prekretnica za Eminu na različitim poljima u životu. Duet sa Željkom Joksimovićem. I poslednji hit, Kriziram. Hvala, Dunja. Hvala. Kako ti izgleda ovako dvominutni pogled na neke stvarčice koje si uradila, ne naravno na sve? Pa mnogo, mnogo sam onako emotivna u ovom trenutku, stvarno. Nekako, kod tebe u emisiji uvek nešto se desi lepo. Remina Jaković, za većinu to je jedna popularna pevačica i ima popularne neke duete i popularne neke svoje pesme, ali retko gde možeš pročitati ili da svi znaju da je reč o jednom ozbiljnom umetniku, ozbiljnom tekstopiscu, tvoja poezija je stvarno poezija, to nisu tekstovi za pesme. Koliko si ti kriva? Pa ja sam ono, to je moj život, to sam ja. Jednostavno, prestala sam ljudima da objašnjavam. A ne valja, moraš da objašnjavaš. Ne, ali ne, jednostavno ne mogu. Ljudi su malo teški da razumeju neke stvari. Pokušam ja, ali moj background, nekako biti sestra od Mirsada Jahovića, odnosno Mirsada Turkdžana i žena posle Mustafe Sandale i tako dalje, ne dozvoljava mi da ja budem dovoljno dobra i to mi je mnogo, mnogo kočilo u životu, da ljudi jednostavno mene vide kao nekog umetnika i kao nešto što stvarno, ja u principu ne mogu da kažem sad da sam ja umetnik, to bi bilo možda previše, ali ono što radim ja to osjećam stvarno. Ako se to zove umetnost, onda ja jesam umetnik. Dosta puta i lepota neke žene može da utiče na to da nju vide manje vrednom u smislu talenta, u smislu inteligencije, obrazovanja i tako. Gde si srećnija, gde si mirnija, u Istanbulu ili u Beogradu? Pa, na koji način ovde, na koji način tamo? Pa ja sam srećnija definitivno ovde.
Mislim, ja ne mogu da... Ja ovde imam potpuno drugu energiju. Ja ovde imam potpuno drugi smisao života. Ja sam ovde vezana. Meni je tako žao što ja ne mogu s mojim decom da onako pričam na tečnom srpskom. Jaman, recimo, Jaman govori srpski, ali toliko je smiješan. A Javuz, on mi je nekako... On baš odbija. On baš odbija i sa njim pričam isključivo na turskom. Tako da, ono... Sa svojim rođenom decom mi nedostaje da malo komuniciram na svoj posao. A kad grdiš decu, grdiš na srpskom? Da, definitivno. Ponekad nešto i kažem što ne treba. To su sigurni da... I to razumeju. Sigurni budete znaju, da. To razume ovaj mlađi. Definitivno. Razume. Dunja? Vraćamo se u osnovnu školu. Ajde u osnovnu školu. Šta se to dešavalo? Kako si bio? Odličan. Odličan? Bespogovorno odličan. Ne, moja sestra je bila najbolji. A ja sam bila između mene i moje sestre i mog brata. Taman sam bila da mogu da prođem, da imam sve petice, poneko bi me propustio. Uglavnom što se matematike i tih prirodnih nauka tiče. Najbolja sam bila u slobodnom pisanju, recitacije, takmičenja i sve te stvari koje sam, tu sam bila najbolja. Znam, ti si nešto i glumila, igrala foto, svašta si radila. Tu sam i imala sam taj društveni moment. Tako da, a ovo ostalo malo teže, matematika recimo. To mi nikad nije išlo. Da vidimo šta se to slušalo, gledalo u vreme kada je Mina bila u osnovnoj školi. Kako hoćete da platite? Premijera Tesne kože, četvrti deo. Sam je li kravat? Došli sam je pa. U profakturu. Ja ga obožavam. Ja pišem profakturu. Ne meni sladnje. E, jesi čurka. Na preduzeće. Za vaše odelo i kravatu da pišem profakturu vašem preduzeću. Pa nije u šansi je slađo za svoj rođendan, nego za preduzeće to. Tajčina si predstavljala na pesmi Eurovizije. Biće dovoljne. Ali ona je? Da, ona. Ti si onaj koji tajno zna. Hajde da udujemo ove noći. Moje oči. Regina, ljubav nije za nas. Ko je ovo hit bio? Ljubiti usne i biti tvoj. Ljubav nije za nas, ljubav nije za nas. Viktorija Rantimir. To je tad bilo. Početak 90. 91. A imam ja sa Viktorijom kad sam je... Kad je došla u Novi Pazar, pričaš, mogu da ti pričaš. Prenosi, da na tebe ne mislim. Ove sada, da se pomolim, da se vratim. Moda se potpuno vratila, vidiš, Vesna. To je to. Šaban Šaulić, naravno, za ljubitelje narodne muzike. Ova pesma je iz 1991. godine. Kakav je glas. Čudo, kao čovek divan. Kakav glas. Divan, divni Šaban, hvala. Je voliš nekad narodnjake da slušaš i naručuješ? Da, voliš to? Mnogo volim. Da. I to kitiš muzičare i sve radiš? Ne, to nikad stvarno nisam radila. Nisam ja, moj brat on mnogo voli narodnjake. On kaže, tvoje pesme ništa ne volje. A malo pre kad su bili Kiki i Viktorija, rekla si mi nešto, Viktorija, Novi Pazar. Da, Viktorija kad je došla, da, Viktorija došla i imala koncert u Novom Pazaru. Baš sam tad bila mala, ne mogu se setim koliko sam imala godina, ali ona je stigla i ona je bila u ulici od moje bake. Tamo je bila kod tog menadžera koji je... Ja to nisam znala kako to ide, ja sam otišla da uzmem autogram. Ja se toliko zbunila, ona je sušila kosu na terasi, sećam se. I ona je sušila kosu i ona kao sva, kao ko je ova mala, kao došla tu sad, kao nešto.
ja sam si, ona mi je to na brzinu dala, ništa ni zanimalo, dala mi autogram, ja sam izašla od treme i udarila tako glavom u banderu posle toga, da sam, bukvalno sam ovako sam se rasekla, počela je krv da mi lije, ali sećam se tada da, to kako ona bila onako baš taj stardust koji je bacila na mene ono, samo ti dajem autogram, kao ćao. Mm-hmm. Ja sam jako pažljiva prema svojim fanovima. Kada to sam sada te pitam. Da. Od tada je to, mene je to jako potreslo. Iako ona žena nije imala vremena, možda se spremala, došlo neko dete iz Novog Pazara da se to ali sad kao potre. Ali baš zato što je to dete i što je iz Novog Pazara. Ali to možda ona u tom trenutku bila umorna. Mislim, svašta se dešava kod nas. Ali ja sam jako pažljiva. Te stvari koje naučiš u detinjstvu i koje te nešto povrede, posle gledaš da to sve ispraviš kad odrasteš. Jeste. Ali pevajte neki duet. Sofija Perić predivno peva. Ti da predivno pevaš. Jeste zaboravili ime? Nikola predivno peva. Ajde, hoćemo na... Šta ćemo, Emina? Hoćemo... Koju ćemo? Hoćemo med? Ili još ti se nada? Može. Ti si rekao da voliš med. Med. Aj. E, to je pesma Merlina. Da. To su isto tvoji stihovi. To je moja kompozicija i moji stihovi. I šta ti je rekao Dino kad si mu poslala pesmu? On se oduševio tada i to je jedina pesma zapravo koju je neko drugi pisao za njega. Zato ti te i pitam. Tako da, jedna jedina. Jest. I zove se Med i tada je to ono stvarno bilo. I oni to prihvatili. Ta pesma nije postala neki veliki hit, ali ostala. Ostala je da. I isto ozbiljni stihovi i ozbiljna poezija. Jeste, lepo. Ajde. Hvala. Ajde, deca, malo da pevate, da smo pričali. Ajde. Kažu, život nije lak i moraš biti jak da prebrodiš sve mane koje se jedna na drugu zalome. Kažu, starije mi hljeb, a voda mlađem kao lijek, pa koga zapadne da na nogama ostane. Svi sanjaju raj, a niko na kraj da pristane. Sretni znaj, svjesni su makar kad izgube, a ti nisi med, ne bi bio med, da ga pčela ne pravi led, ne bi bio led, da ga vatra ne kvari, da se rodi ponovo, prvo moram umrijeti s kime ću ja bol, za tobom podijeliti. Kažeš, vratit ću se ja, treba mi malo vremena da o svemu razmislim, dobro da se odmorim. Idi, snađi ćeš se ti, sa toliko ljubavi, mladom se može sve, žele se lakše prelome. Svi sanjaju raj, a niko na kraj da pristane. Sretni znaj, svjesni su makar kad izgube, a ti nisi med, ne bi bio med, da ga pčela ne pravile, ne bi bio med, da ga vatra ne kvari, da se rodi ponovo, prvo moram umrijeti s kime ću ja bol za tobom podijeliti. Za tobom podijeliti, za tobom podijeliti. Hvala ti, Nikola. Presladak si. E, ti imao tremu? Ne, mi smo malo prevežbali, on uopšte nema tremu. Bravo. Nikola, koliko imaš godina? 24. Da. Odakle si? Iz Bačke Palanke ti si. Iz Požare, Bačka Palanka, Požarevac, Bačka Palanka, Novi Sad, Novi Pazar. Dobro. Reci mi, kao u ovoj pesmi, mladost, sebi može da dozvoli svašta, zrele godine, ja mislim još više. Kako ti razmišljaš na tu temu? Ova pesma ima najlepši stih koji sam možda ja u životu i stvarno napisala i nešto što je stvarno bilo zrelo za te godine u kojima sam se, u kojima sam napisala, a to je da svi sanjaju raj, a niko na kraj da pristane.
svi bi hteli neki početak, a jednostavno ne dovedu neke stvari u principu do kraja. I mislim da se sva tajna iz svega i dobrog nekog života zapravo krije u tome da čovjek treba prvo da donese odluku da nešto završi pre nego što počne nešto kvalitetno. Ja što god da te pitam, ti ćeš do jedne gradice da odgovoriš. Nećeš sebi da dopustiš da kažeš onako sama slušaj bre Vesna da ti kažem. Što? To ćemo u kafani, Vesna. Nisam ja ovako dosadna. Ne, znam. Nego, to je verovatno moje neko vaspitanje. Tako sam trebala da se ponašam. Međutim, ja sam u društvu potpuno drugačiji lik. Tate, ja znam da si drugačija i jako duhovita. Tako da, da, svašta radi. Kad ćeš pred kamerama, isto to sve. Pa ne znam, mislim, to mi je ono... Kad ćeš taj tu stigljivost? Volim da se smijem, mnogo volim da se smijem. Mnogo volim, to mi je najlepše nešto. Volim ljude sa kojima se smijem. A si onda stidljiva, šta si? Ne, nisam stidljiva, nego sam, ne znam kako bi objasnila, postoji to neko javno ponašanje kako ja volim da se ponašam jednostavno kad sam na televiziji. Verovatno je to neko staromodno razmišljanje. I ako ja tebe sad pitam, da li je tvoja najbolja osobina talenat ili najbolja osobina što si vredna i možeš da radiš i uporna si, šta bi mi odgovorila? Pa ja mislim to što stvarno volim da radim i ono, mislim... Ali znala si. Ono, to je, talent je okej, ali ako ima talenta, a ako nema upornosti, ako nema stvarno... Ja sam se uvek pitala dokle, pošto kad kažu to mu je sudbina ili to je sudbina, ja se često pitam dokle je sudbina, odnosno dokle je ono Božja volja da se nešto desi, kada treba ili kada ne treba, a dokle je naš. I onda sam razmišljala gde se ta tačka nalazi kada... Dokle je to Božje, a dokle je naše. I ja onda razmišljam da ti ono, kao zamišljam osobu koja pruža ruku koliko može iz petnih žila i onda ja mislim da tu nastaje taj moment of electricity, što bi se rekla. Ne znam sad kako da kažem, ali to je taj moment te konekcije sa sudbinskim tim. U Istanbulu si nekad sama? Ok. Često sam sama. Dva sina, ali si sama? Često sam sama. Često se osjećam usamljena. To? Da. Nažalost. Ništa radiš, gledaš u Bosvar? Pa ništa, sednem onda, često pišem. Meni je muzika ono, i kreiram. To najviše volim. Radim, volim da kuvam. Možeš da kuvaš? Ali samo kada su tu prijatelji, kada su deca i porodice. Za sebe nikad nisam ništa skuvala. A ti mama rekla da neko jelo, da li postoji jelo koje bolje spremaš od nje ili ti nikad to nešto nije rekla? Ne, moja mama mnogo lepo pravi one pite, mantije, to što se sprema kod nas u Novom Pazaru, a ja sa testom sam slaba. Slaba? Slaba. Dobro. Dunja, koja je naredna priča? Kada je Mina slavila punoletstvo, kako ste slavili punoletstvo? 18 godina. Ja sam tada bila udata. Čekaj, bila si udata sa 18? Da. Jo, jeste, to je bio prvi brak. Pa jesi slavila? Pa nisam. Nisi? Valjda sam, ne mogu da se setim, šta znam. Udala sam se sa 17. Napravila sam tako neku Šta ti je bilo? Evo sad mogu da te pitam. Prošlo je vreme iz Revlje. Šta bi? To je taj bunt te Emine koja nema pred kamerom. Dobro. Ti se zaljubila i odlučila da se udaš. Pa ne znam ni šta je to bilo. To je verovatno to vreme koje je takvo bilo kakvo je. I sredina za koju ja možda u tom trenutku nisam bila. I onda ajde napravimo nešto što će sve da šokira. Ali sada više to ne. A čekaj, se ljutiš na majku što nije rekla, uzela te za zlob i rekla, sedi u kuću. Ne, to se sve desilo. Kako? Kako ona nije mogla da mu uhvati, ja sam nestala. Pobegla sam. Znači, nije to, ono, dođi i ti, ajde, sad ću ja sudam. Nema razgovora? Ne, otišla sam. Otišla sam, nestala sam 3 nedelje. Tako da, kako se zove, onda sam se udala i nekajem se. To me posle sprečilo da napravim neke druge stvari zbog koje bi se mnogo više kajala. I kažem da te stvari i te greške koje sam napravila u mladosti mnogo manje koštaju nego u kasnijim godinama. Mnogo manje. Ali čekaj, da li ti smatraš da sve što čovek napravi iz ljubavi, pa makar i grešku, treba oprostiti? Ja mislim da da. I ja mislim da da. Ljubav i ljubav. Yes. To je jedina stvar koju niko ne može da sudi. Tačno. Ljubav kakva god da je. Tačno. Da. Čak ni sam sebi. Ako si napravila grešku zbog ljubavi, volela si, bila je straza, lupila glavom i neka si zarašća. Jeste, ali je dobro da se samo time ne vodiš u životu. Tačno. Isto i to dobro. I da imaš svoj koru hleba. Tačno. I onda lakše te rane zašiješ. A to definitivno. Da. Misli, svaka žena treba da nešto ima
nešto malo, nešto svoje. Mm-hmm. Da. Dunja. Hajde da vidimo šta se to gledalo, oblačilo, slušalo. Posebno interesantan modni trend tih godina. Ne znam jeste vi imali jednu od juicy trenera? Ne, ja nikad, stvarno, to nikad nisam. Vjerojatno ste jedina žena. Jako sam ponosna. Ima druga. Ima i treća. Juicy trenerke, znači, ne, nikad. Nikako. Ne, ne. To je da, ovaj najgori moguć. Znali ste da, to, da se to neće zadržati. A ovo je moj omiljeni, da, ovo je moj omiljeni glumac. On je jedan jedini za mene bio, stvarno. Ja što se tiče muzike, god zadržani Toša Preski, 1200 milja. Jao, ja mi to što sve pušte, sve nam puštio. Dunja, na Instagramu sam neki dan, pa ću sad Dunju da pozovem, ona je, Dunja je psiholog. Stvarno? Da, da, da. O, to po televiziji je to malo da je vide ljudi, kako je slatka. Koliko je stvarno Preskog? Šalim se, najbolji novinar, saradnik na svetu, ali je psiholog. Pre nego što te ona postavi ovaj, neka pitanja, pošto ja tebe pratim na Instagramu, jednom si, nedavno si stavila fotografiju oca i napisala si, ako sam ja dobro zapamtila, nedostaješ mi traum. A ovo bude tuga. Tako da on je meni bio ono, ja ga tako zamišljam da je on tu i da je on, da i sve nekako, i nekako se ja osjećam često kao muško dete, kako da kažem, ne kao muška vremena. Da. Dunja? Da se vratim ja na pozornicu. Vrati se na svoje mesto. Tako je. Vidite kako sam ja poslušan, u stvari, saradnik. Impresno. Može dva pitanja, nisu može, može. Nisu naravno. Sad da se nadovežem na ovu priču. Aj, o ocu. Imali smo goste, bili su... Nekog liči, ali ne mogu, ne znam na koga. Meni kažu na vas. Stvarno? Da, da. Onda sam ja presmisla. Ja, kad mi to kažu, nema lepše komplimenta za me. Ali ne, na Amal Clooney. Amal Clooney. Jao, jeste, liči na Amal Clooney. Da, da, da. Hvala, hvala. Prihvatam i jedno i drugo. Ne, ona mi je isto ona najlepša. Božalstvena. Da. Može, što se tiče oca, da pitam. Imali smo sinove kao goste, ali mene interesuje kad je u pitanju ćerka. Koje su to neke osobine koje primećujete da vam nedostaju, a mislite da je to baš zato što ste odrastali bez oca? Pa ta potreba da stalno imam muškarca pored sebe koji je nekako stariji, jel? Mm-hmm. Zreliji. Mm-hmm. Recimo, to sam primetila, jel? Nešto nisam... Verovatno to. Dobro, to je do 42. treće, poštiš preći na mlađe. Jel' tako? 100%. Dobro. Verujem. Definitivno. Ali to je verovatno to. Recimo, Mustafa od mene stari 12 godina. To tad, u to vreme kad sam ja imala 22, to je bilo stvarno dosta. Ali meni je ta razlika bila fenomenalna zato što on bio zreli. Zato što... I to je verovatno taj nedostatak oca i želja. Da imaš nekog ko će nekako da te usmeri. Jel? A ne samo da ti bude... dečko. I može još jedno, s obzirom može. Da gradite, svoj nek ne gradite. Sada... Hvala. Baš si iskrena, da, hvala. Da. Sada imate karijeru i na našem tržištu i na turskom. Pišete pesme, nastupate, turneje i sad vi, pored svega toga, treba budete majka, dva sina, 24 časa dnevno, 7 dana u nedelji. I često se dešava da majke osjećaju tu krivicu koja je neosnovana, da ne provode dovoljno vremena sa svojom decom. Kako se vi sa tim borite? Prvo, mi nismo vlasnici naše dece. To je ključna stvar koju roditelji najteže shvataju. Ti nisi vlasnik svog deteta. Da, mi smo samo, kako bi rekla na engleskom, gajdovi ili guide. Kao što ni oni nisu vlasnici nas. I ja svoju decu želim da odgajam na taj način, tako što ću živeti svoj život, a oni će ga živeti sam. To znači da oni moraju da vide i majku koja je odsutna, koja mora da radi, jer deca samo uče, na primjer, evo ti kao psiholog možeš da mi kažeš da li je okej da ti sutra sinu kažeš da ne puši cigare, recimo, ako ti pušiš stalno pred njim. Naravno. To nije okej.
Tačno. To je učenje po modelu, da. Tako se stručno. Znači, najbitnije je da oni vide da ja radim. Tako oni je. Znaju da svo moje vreme koje imam slobodno i koje bi čak iskoristila za prijatelje, za to oni znaju da je to njihovo vreme. Mm-hmm. Oni definitivno znaju. A znaju da sam ovde došla da radim, nisu razmaženi, ne plaču za mnom, znaju da kad treba da odem, poljube me, zagrle me i to je to kako ja njih odgajam. Oni su dečaci, moraju da budu tough. Svaki put kada idem u kupovinu, uvek nose oni torbe. Svaki put kad idem u restoran, uvek im dam karticu da oni plate. Blago tim stari. Devojkama su trani. Ne, pogotovo stariji. Mislim, on sad uči te stvari i to. Bravo. Želim da, trudim se da napravim od njih džentlmene, jer tako nešto je mene uvek privlačilo i mislim da hoću da budu onako zanimljivi. Bravo. Frajer. Bravo. Divno. Hvala vam. Hvala, Dunja. Ajmo pesmu dok ja vidim kako ćemo da završavamo intervju. Hoćemo ovu pesmu, bio je Saša Kovačević gost nedavno u Balkanskoj ulici. On je duet sa njim. Može. Može to da se peva? Može. Hoćete vas dvoje? Ajde vas dvoje. Ajde vas dvoje, slatki ste. Koliko su slatki? Mnogo su slatki. Nisam za grad, niti za ljude. Kraj ti je takav kad ga srcem počinješ. Dobar je i hlad, kad sunca nema najdraža. Samo da čujem da mi ime spominješ. Nisi ti kriv za moje stvari. Samo kad čutim tad sam sebi najbolja. Još uvek sam tu, gde sam te noći ostala, al' ona uvijek bježi od svog izvora. A još ti se nadam, a još ti se pravdam, a ginemo oboje da jedno drugo zgazimo. To ti je ljubav, tu ti je kazna, tu je lep. I što smo mislili da naši čitav svijet. I što smo mislili da naš je čitav svijet. Reci mi, kada si se odlučivala za ozbiljno život u smislu da ja ću se udati za Mustafu, rodit ću decu i tako dalje, jesi razgovarala sa njim, to je bitno da čuju mlade devojke koje ovo sad gledaju, o vašem životu po principu, samo da znaš, ja sam umetnik, samo da znaš, ja želim da pevam, samo da znaš, ja želim da imam karijeru, samo da znaš, ja ću biti vrhunska ljubavnica i majka, ali ja želim da imam i karijeru. Jeste vodili taj razgovor? Pa mi smo zbog toga i raskinuli na početku, pošto smo mi imali tu neku pauzu od godinu dana i to je bilo to. To je vreme kad sam napisala da ona zna. Tad ja nisam bila sa njim. Aha. Tad smo raskinuli tih godinu i po dana. On je imao drugu. On je imao, da. Ja mislim da nije javno, ali imao.
Ima, aha, dobro. Tako da, znam ja. Dobro. Tako da, eto tako, mislim to. I taj raskid je bio znak da ja želim i da imam karijeru i da... Ja sam stvarno uspela da uradim nemoguće, a to da iz jedne zemlje potpuno druge vodim karijeru u jednoj potpuno drugoj zemlji. I stvarno je bilo mnogo teško i mnogo je naporno. Zbog toga nisam mogla da postignem taj brzi pik kako bi radila, sam bila u emisijama stalno ovde i sve, nego sam, sve sam nekako sve zajedno, sve odjedno. Tako da i u tom smislu sam, ono, morala sam se podelim negde, da budem majka, da ne budem, a ono, ja stvarno imam, ono, znaš kakvi si Jarčevi, mislim, to su majke 100%. Jeste, jeste. I šta sad crtaš? Ne znam, rekao da nacrtam nešto. Ja tako kad se ovaj... Pretpostavljam da si ti ličnosti koji ne može da ništa ne radi? Ne. Ne. Ne, ja ne mogu. Zanimljivo je da sam već 2,5 godine radila na ovoj kozmetičkoj uniji. Jeste, čekala sam u novinama. Da, i onda sam, ovaj... Stvarno to je bilo, to je ozbiljen proces bio odlažen. Ja sam potpuno bacila u senku, odnosno bacila sam sve svoje što sam bila do tada. Ta je Mina Jahović koja je iz Srbije, koja peva, koju znaju svi. Stavila sam ranac i počela da putujem po svim svetskim sajmovima. Od Hong Konga, Dubaija, onda Šangaja, Njujorka, svuda. I mi smo napravili brend za koga planiramo, ako Bog da, to bude jedan globalan brend. Da to bude jedan globalan brend koji će predstavljati Srbiju u svetu. Koji će sad Sofija da potpeva pesmu? Naručio je Mina, neku tvoju pesmu da otpeva Sofija. Šta smo pričali? Angelinu? Recimo kafe. Kafe mi je onako draga i Lena je neko ko... Lena Kovačević. Da, divna. Divna je i ovu pesmu iznela najbolje moguće. Jeste. Vidiš, postala sam nedodirljiva, srce mi je kao noć u pustinja, ti bi sada ponovo opet sa mnom probao. Gde si bio, kada mi trebalo? Kafe, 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 dobrodošao kafe, kom suze služe, tam gde se tužni druže, dobrodošao. Aj, sećaš noći kad si napisala ove stihove? Sećam se. Bilo je leto, bila sam na brodu. I to je negde, bio negde otprilike, jel, kraj negde mog braka. Mada još uvek nezvaničan. Tako da ovde ima dosta, dosta. U svakoj moje pesmi su moje emocije. Normalno. Naravno, nekada se, ono, služim i nekim drugim stvarima. Naravno. Uzimam ja često neku vrstu inspiracije iz tuđih života, ako mi neko nešto kaže. Naravno. To je kao gluma kad uđete u neku ulogu, pa ispišete to što vam je u glavi. I možeš sad da prepoznaš u sebi taj trenutak kada shvatiš da više sa nekim ne želiš da budeš, makoliko ga volela, i kada odlučiš da postaneš nedodirljiva. Nema više. Jesi to naučila ili još nisi naučila? Ne, ne, to definitivno da. Da, to definitivno. I ima, dugo sam to, dugo sam takva, mogu da primim. Možda mi ceo život bila takva, evo sad razmišljam. Mislim, kad vidim da nešto ne funkcioniše i kad vidim da nešto stvarno će da me povredi, onda ne mogu ja tu trenutku, ali nekako kao da izazovem da se nešto još više desi kako bi me nateralo da donesem tu odluku. I to je vrlo zanimljiva taktika. To često znam da uradim. Da izazovem suprotnu stranu kako bi me još više odbila. Nekad mi žene koristimo razne taktike i stvari, tako da to je jedna od mojih. Jeste. A reci mi, pitala sam te pre 11 godina, to je staro emisija, ovo i sada te pitam, sad si zrelija. Trenutak je najveće sreće u životu. Evo do sad. Rođenje moje dece. Rođenje moje dece i to svaki put kad oni uđu na vrata. Svaki put kad ih čujemo, kako trče kroz kuću.
ili kad se ja vraćam, a znam da su oni tamo i ja ih mnogo ljubim, mnogo ih ljubim. Mislim da to je jedina stvar koja nikad nije dovoljna. Kako ti oni tepaju? Zovu te samo mama ili... Ane, to je na turskom mama i tako me zove. Tako me zove. A trenutak tuge? Trenutak tuge, pa imalo ih je puno. Dobro, kad sam oca izgubila i kad sam dedu izgubila. Reš, tako si zamišljala sve. Ja se kunem da je to tako bilo, da. Znači, ništa, ni manje ni više od toga. Ja sam se udala, bi se udala da to ceo život traje, da to bude brak, da to bude deca. Kad se oni budu ženili, da nas dvoje odemo na tu svadbu i da... Ali jednostavno stvari nisu išle tako, ali da. Stvari nisu išle tako. Ja sam uspela da ostanem dobar prijatelj, što neko i ne može. A to je jako bitno zbog njih, zbog dece. Ali taj moment je stvarno bio za mene veliki. Taj razvod je stvarno, koliko god da nema više ljubavi, on je jako težak. Mislim da bi se složili mnogi dan sam. A reci, ne možeš da uporadiš prvu noć kad si došla u Istanbul, svesna da tu počinješ novi život kao udata žena i tu noć kad si se iselila i ostala sama sa dvoje dece? Vi ste prepoznali te dve Emine? Ne. Ta Emina koja je došla u Istanbul, došla je sasvim spontano. Ja nikada nisam se odlučila, udajem se sad, nego smo ja i Mustafa malo i živeli zajedno. Ja i smo Mustafa bili par koji je 10 godina proveo 24 časa. Non stop smo bili zajedno, pošto niko nije imao taj neki korporativni posao gde je morao da ide da radi, nego smo imali te. Oboje smo umetnici, tako da smo dosta i ostajali kasno i gledali filmove i pravili muziku. Vrlo jedan kreativan, lep i zanimljiv brak smo imali. Stvarno. Zbog toga. I onda kad je to krenulo se raspada, naravno i trebalo je da se završi. Ali kada u onom trenutku kad sam saznala da... Odnosno kad sam se vratila kući, kad ga više nije... Jer sam ja ostala u kući, a on je ostao. Tako da, zacelila se. To sve vreme slušam te i čekam. Zacelila je ta rana, još jedno iskustvo. I mislim da je dosta. Bravo. Ima ti kao tvoja mama troje dece? Ja bih voljela stvarno da imam jednu devojčicu, moram da priznam. To mi je onako, evo, Vesna, ti imaš ćerku, pa mi reci da li... Moraš da imaš ćerku. Ali ne znam, mislim, okej. Da ti kažem, moraš da imaš ćerku i zbog tvoje emotivnosti i zbog stvaralaštva. Znaš koliko je lepo pisati za žena, a gledaš jednu kako raste pred tvojim očima. Fantastično. Pa ja sad, ovaj moj brend, ja i Mina nazivam mojom ćerkom. Ja kažem, to je ćerka koju nemam. Ali, nadam se... Koliko imaš sad godina? 38. Pa dve ćerke. Dve ćerke, dva sina. Ne, moje trudnoće su tako bile... Moje trudnoće su jako bile naporne i teške, tako da, iako bude to jedno, ako bude još ćerka, bit će baš lepo. Dobro. Ti znaš da si ja malo veštica, nisam ja samo novinar. Jel' tako? Ćerka. Onda iz tvojih usta obožaš. Ćerka. Koju pesmu pevaš za kraj, Sofija? Kako? Sijam. Angelina. Emina, čekaj, imam još jedno pitanje pred kraj. Pitam sve goste pred kraj. Sad se bliži ponoć, neki će otići u krevet posveđan i okreneti jedne drugima leđa, kao što kažeš Siniša Kovačević, sa dva jorgana umesto sa jednim se pokreti. Hoće da im kažeš nešto? Šta bi se trebalo da uradi? Ja imam jedan trik, pošto sam ja dosta sam... Imam tako neke ljude sa kojima pričam o spiritualnim stvarima i to nije nikako vezano za religiju. To ima samo veze sa energijom. Tako da često ako želite, meni se tako stvari ostvaraju u životu. I to su neke stvari za koje ne možete pretpostaviti da se mogu dalje desiti. Znači da pre nego što krenete u krevet, postavite pitanje svemiru i to možda izgleda stvarno glupo, ali verujte da će da upali. Pa ako upali, neka se jave tebi. Postavite samo pitanje. Šta je za mene u ovom trenutku može da bude bolje od ovoga? I samo da postavite pitanje i tako zaspite. Ako ti ona hoće, ova moja recimo gledateljka, sada legne pored njega i na njegovo levo rame, a ono krenuo leđa, neće baksus. A kome vi mislite? Partneri, brakovi, porodice. A ja ne, pošto ja ležem sam u poslednje vreme, ja pitam svemir. Ovaj, kako se zove? Aha! Kao neko krenuo leđa. Da. Pa ne znam. Ne znam. To mi se ne sviđa, to okretanje leđa. To je leđa o leđa. Sad bi Željko tu sad napravio odgovor. To ne nikako. Ne. Za mene ne. Sutra ujutro ozbiljan razgovor i... Nikako, ni zbog koga. Bravo. Jer sve je to gubitak vremena, mi smo ograničeni. Bravo.
Hvala, Emina. Poštovani gledalci, laku noć. Sofija Perić završava. Hvala Nikola, hvala Dunja, hvala ekipi. Hvala vam, divni ste. I gde smo sada mi? I gde su snovi koje ćemo zorom shvatati? I kako smo to mi? I ti bi samo da me gledaš, da se ne da. Ti bi samo da ti si. Samo da ti sijam, vidi blistam noću za tebe. Ti mi sviraš, ja ti stano igram, mrakom prijaš dalje od mene. Da ti sijam, samo da ti sijam, vidi blistam noću za tebe. Ti mi sviraš, ja ti stano. Vidimo se, deco. Super. Došlo je Beograd. Penju se uz Balkansku ulicu i svi poraženi koji ga napuštaju, spuštaju se na